Johnny, brate, dobrodošao u podcast Think. Brate, bolje te našao. Drago mi je da te vidim, brate, dugo se nismo videli. Evo, sreća, pa imamo ove čudne naprave, pa se gledamo. Da. Jebi ga kad si otišao tamo gde je ladno, ali standard. Jeste, ali kada smo se čuli, brate, pre neki dan u vezi podcasta, bio si u Barceloni, brate. Pa ja na toplo, ti na ladno, vidiš? Da, brate, ti si dugo u ovoj priči, brate, i dosta ljudi za tebe znao, to sam se lično uverio. Reci mi, kako je krenula cela tvoja priča, šta je kod tebe probudilo želju da kreneš da se baviš tetoviranjem? Pa znaš kako, vidi, ja kad sam počinio, ja tetoviram 30 godina, ja kad sam počinio, to je bila neka 91. 2. 3. Tad ja nisam imao od koga da učim kako se tetovira, razumeš? Možda sam bio prvi. I mislim, dobro, bio je tu neko još pre, ali nismo imali kontakt, nije to ko sad. I mene su mangupi stari, mangupi, razumeš, i barabe, razumeš, učile da tetoviram, da bi njih tetovirao. Kapiraš? Da. Tako je to krenulo, bukvalno, znaš, kao, ajde, ali to na igla i konac, pravljena mašinica, ceo fazon. Mislim, oni su izvali da ja dobro crtam, ali su me naučili da tetoviram da bi njih tetovirao. Ja kad sam bio klinac, slušaj ovo, ja kad sam bio klinac i nešto zaglavim istražni zatvor, znaš, nešto pravi klinici sanje, znaš. I uvodi me sad, onaj komandir me uvodi u sobu, znaš, maloletnički zatvor, u istražnom zatvoru, maloletničko odelenje i sad to su ti mala prostorija i 2 kreveta na sprat, znaš. I sad ovu dvojicu ne znam, ali ovog vamo znam iz grada. Ja sad unosim onaj jastuk i ćebe i idem patike bez pertli, znaš. Da. Ulazim u sobu, znaš, gegam se i ovaj mali, čao Johnny, na njemu, čao Đole. A ovaj drugog kreveta provali koji Johnny, znaš, pa kao, komandire, može igla i konac, kao otpalo mi dugme, kao, znaš. Kaže, komandir, nemoj da mi jebe mater. Ja kažem, ljudi, a da ja malo spavam, druže, tuku me 3 dana, spavam malo, bre. I dobro je bilo. Tako da kažem ti, ja sam već 91. 2. već tetovirao i već su po gradu znali da neki tu Johnny nešto tetovira, razumeš? A kažem ti, to je tad bilo igla i konac, uzmeš iglu za šivenje bukvalno i omotaš je celu konac za šivenje i ostaviš samo 1 milimetar vrh. Taj konac služi da upije mastilo. I onda ti bukvalno ručno poukuješ kožu i kako ubodeš kožu i pridigneš, boja uđe. Tako da to su milioni tačkica. Imam ja dan danas u sebi te neke tetovaže, čuvam, znaš. To je, znaš, rustika. Da. Tako? A reci mi, brate, evo, pazi, 30 godina je, brate. Kako je izgledalo, brate, tetoviranje u to vreme? Pošto znam, brate, da oprema nije bila toliko dostupna, mašinice, sve to. Vidi, Đape, ne veruješ kako izgledalo. Prvo, gledaj, vidi, sad kad ti ispričam, mislim, probaj da me shvatiš, ali je ludilo, gledaj. Prvo se oprema se nabavljala, moja oprema, prva, 93. godine mi je stigao prvi profi set. Ja imam danas račun od tog prvog seta. Imam tu mašinicu prvu s kojoj sam tetovirao, sam posle 5 godina prodao da bi kupio bolju. Pa sam posle 10 se strašno pokajao što se prodao, pa sam je na kraju iskopao, našao sam tu svoju prvu mašinu, vratio sam je nazad. Ali vidio, moja prva oprema je došla iz Kanade, profi oprema. Znaš ti kako je to bilo teško nabaviti? Prvo bilo jako skupo, jako teško nabaviti. To je koštalo par hiljada, a 93. par hiljada je bilo, druže, ko sad jedno konja eura. Znaš, verujem, dobro, ne konja, ali jedno 5-6 hiljada sigurno je vrednost, znaš. I meni su stigle 2 mašine, ja nisam znao, niko nije imao da mi kaže. Ja sam mislio da je stigla jedna rezervna. To je stvari bila jedna za konture, znaš? Jedna je bila za konture, a druga je bila za senčenje. Ja to nisam znao, ja sam mislio, vidio 2 mašine, super, kao, znaš. Sad jebi ga, znaš, nimao ko da me nauči, jebi ga. To je sad mnogo lakše, znaš. Meni sad kogod dođe u studio,
Niđo, mogu da pitam, ja kažem, naravno, pitaš šta god treba. Kako ovo? Ja kažem, tako. Ako me pita nešto što ne znam ja, zna neko drugi, ja kažem, idi kod Pere, Pera to zna bolje od mene. Naprimjer, mene neko pita kako se šteluju mašine. Druže, Kojle, ne znam da štelujem. Imaš u Banja Luci Okca, imaš u Beogradu Gerija, oni ljudi šteluju mašine, ja razumeš, ali sve što ja sam svaki put svakome sve ispričao šta, razumeš, kajem ti. Tako da, ludilo je bilo nabaviti opremu. Ti onda saznaš da ima neka zamena za vazelin, saznaš da ludilo. A onda igle, daj se ovo. Nama su igle dolazile, ovo ne veruješ. To su oni stari sistemi igala. Kupiš barove posebno, kupiš paket od 5 barova, onaj veliki vrat, a onda kupiš 1000 igala. I onda ti lemiš igle. Kao male čiodice. Da, ti znaš sutra šta tetoviraš. Naprimjer, znaš da tetoviraš nešto moraš da izlinijaš i imaš senčenje ili punjenje. I onda ti pripremiš, napraviš jednu iglu 3 ili 5 vrhova, imaš posebno ako kalemove gde se guraju te igle, da se one grupišu, pa onda kap kalaja staviš, a pošto je hiruški čelik mora neka kiselina da bi kalaj uradio, pa to peku oči, to ludilo, to buljiš imaš lupu ovoliku pa buljiš. Onda zalemiš 3, 5 šta ti treba, pa onda zalemiš šejdere i magnume, ali nije bio magnum ovako, nego je bio magnum samo flat igla. Aha, da, kako god radiš, ono sve se vide tragovi. Vidi, ludilo. A jebi ga, tako je to bilo. Dok nisu tamo neke, šta znam, 96. 7. 8. krenuli da dolaze sistemi, kako je otiš. I on si kupao na veliko i zebao se. Ludilo, brate. Ali mislim, brate, ispravi me ako grešim, mislim da je od tebe krenulo, brate, upravo ime Johnny koji tetovira, pa si posle toga imao, brate, milion ovih koji tetoviraju, vidi, znaš. Ja sam, da, gledaj. Jer ne znam pre tebe nikoga, brate. Sad ti kažem, ja sigurno znam da nije bilo pre mene, zato što ja volim to da budem inventivan, znaš, meni je to fora, znaš, ja to nešto smišljam, mislim, ja tako gledam na marketing, znaš, nešto smišljam pametno, i onda kad smislim neki dobar fazon, onda ga ja guram, znaš, ja tako radim, razumiješ, I onda, ja znam da sam bio prvi kad sam to smislio, ima tome dihahaj, i ja sam u međuvremenu našao jedno 7-8 tih koji tetovira, sve, ali ja nikoma nisam rekao, meni je to simpatično, zato što je to meni samo znak da sam ja nešto dobro napravio. Da me kapiraš? Nikad se ja ne bi ljutio, mislim, znaš kao je to, ne polažem ja autorska prava, nema veze, super je. Kao što neki majstori, znaš, kad izbace dobru tetovažu, pa ga iskopira njih 5. Mislim, on ima prava da se ljuti, jer ovaj prvi je nešto tu smišljao, ovi drugi samo kopiraju. Ali to ti je samo dokaz da ovaj prvi uradio bomba posao. Da, je dobra stvar. Znaš, ja sam skoro, na primjer, imao nekog klijenta, on je nešto javna ličnost, tu nešto popularan, bla, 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 ide po ovim realitima. I nas dvojica smo sve njegove tetovaže našli na ljudima, drugim, iskopirani, sve do jedne. Čak i njegovu devojku. Neko je čak... Da. Tako da, na primjer, radio sam pre 4 godine nekog Urketa iz posljednjeg krugu Monci. Neki motiv gde on ide, nosi neki ranac. Sa torbom, da, znam, video sam. Ja sam to posle toga našao na jedno 6-7 ljudi sigurno, što sam ja našao, a ja ne gledam mnogo. Ja inače ne gledam domaću scenu, ja gledam strane majstore, kako ti kažem, ko šta radi, naš domaću scenu ne gledam, ne zato ne što hejtujem, nego prosto, imam par tih drugara koje pratim, čiji rad mi se posebno dopada i njih pratim kako oni neke stvari rade. Mene ne zanima cijela slika, znaš, na primjer, ja kad vidim, na primjer, mali Milan Četnik, kako pegla senke, ja se uotim za njegov rad, ja samo gledam senke. Mene ne zanima šta je on istetovirao. Razumeš? Ili, na primjer, mali Ekser, kad uradi nešto što ja volim da vidim kod njega, njegov stil, ja uopšte ne vidim šta je tetovaža. Ja samo gledam te detalje, jer mali Ekser, on je psiho, on voli te detalje,
On je perfekcionista malo, znaš. Ja volim da gledam njegov rad, razumeš? Ali kažem ti, osim tih par ljudi koje ja volim da pratim, Johnny iz Podgorice, Mali Ekser, Milan, Zoran, naš Pedi, osim tih nekoliko ljudi, mene ne zanima domaća scena, ne zato što, nego prosto ne viđam te ljude, ja ljude s kojima se družim, njih viđam i s njima komuniciram, evo, godinama, mi smo drugari svi između sebe, ja ne znam koliko godina već, razumeš, i Sloba, i, znaš, svi, danas Damir, znaš, svi smo dobri. Da. Mene zanima kako ko nešto radi, izvodi neke stvari, razumeš, da gledam kako je to uradio. Reci mi, brate, kad već pričamo o radovima, šta je tebi najviše pomoglo da napreduješ u radu? Vidi, iskreno da ti kažem, to bih svakom savjetovao, ja nemam problem da pratim ko šta, primjer, gledaj, vidi, mene uvek zanimalo šta neko radi u bilo kom poslu, nebitno, u bilo kom poslu. Na primjer, sad ja da radim, da držim taj podcast kao ti, razumeš? Ja bih kao manijak gledao kako šta drugi rade, ko je svetlo. Znaš, mene to interesuje. Tako je i u tetoviranju. Najviše sam naučio kad sam bio pored ljudi koji su bolji od mene. Znači, u životu ti inače fora, to ti je jasno, ne, moraš da budeš najslabiji u sobi, ako misliš da napreduješ. Ako si najjači u sobi, nema ništa od tebe. Tu si gde si. Ja sam uvek voleo da budem, na primjer, kad god sam mogao, ja sam išao, recimo, na primjer, žena i ja ležimo u krevetu petak jutro, lep dan, i Pedi zove, kaže, jao, bato, ajmo Milano, sajam, ono. Ustajemo torba za Milano, vozim, 10 nema, je me kapiraš? Da. Pedi kaže, bate, ima dobar sajam, Milano, ajmo. Ja kažem, ajmo. Ja promenim taj vikend, otkažem ljude, maknem levo, desno, nas dvoje u kola, po njegovu ženu tadašnju, i za Milano. Je me kapiraš? Da. Zato što je meni tih 10 sati da ja gledam Pedija, neke ozbiljne majstori Italijane, pazi, Milano je ozbiljan sajam. Jeste, ozbiljna konvencija. Tamo tako da se vidi, razumeš, Tako da, najviše sam naučio kad sam gledao šta rade dobri majstori. A plus, prvo, što je veći majstor, on uopšte nema problem da ti podeli znanje. Ti priđeš najvećim zvezdama na svetu i pitaš ga nešto on najnormalnije ustane. Primer, pitaš, dođeš do lupam Hernandeza i pitaš ga kako pegla Magnum, koliko izlači iglu. On ustane, prekine da radi, ustane, pokaže ti, vidiš kao ja izbacim ovako pa radim pod uglom. Na primjer, ima neki Italijan ludi, radi kolor, neki antikorpo. Možda si ga zaprati ga. Da vidiš kako radi kolore. Ti sve misliš da... Ja sve vreme mislim da je on upalio struju u klijenta. Majke mi, znaš ti kako ti kolori, kako on pegla to toplo, hladno i kontraste. Bukvalno misliš da je to ekran, jebote, razumeš? Lučo, antikorpo, a ne liči ni na što da ga vidiš. Vidi, orah mu ne bi uzeo iz nakaza, razumeš? I mi odemo mali Nemanjica, daca moja, i Nemanjica mali F43, znam. Duga naš, Nemanja Stanica. Da. I odemo za Riccione, tatu sajam, drkanje. I bilo par nekih svetskih majstora i on. I ja sedim 2 sata, u stvari stojim kao lampa pored njega i gledam šta radi. I ništa ne vidim. Čovjek tetovira, ti ništa ne vidiš, znaš, ništa drugačije, razume, gledam, i na kraju sačekam da čovjek napravi pauzu i on pusti klijenta 5 minuta. Ja kažem, izvini, reko, ja pratim tvoj rad već neko vreme, sad ja njemu kažem par stvari da on skapira, da ja stvarno pratim njegov rad i sve. Ja kažem, reko, ja sam došao da vidim šta ti to radiš. I ništa ne vidim. U čemu je fora, kako peglaš te kolore, šta je? On se smeje, čovjek kaže, pa možda ja sam, kaže, levak, znaš, možda zato što idem od kože kao u rikvec, znaš, ne idemo u
Makar ne liči mi baš, znaš, mislim, časkamo ono, hoću da ti kažem, najviše se napreduje kad imaš priliku da sediš sa takvim majstorima koji plus hoće s tobom nešto da podele, razumeš? Ja sam puno vremena proveo sa Pedijem, sa Mićićem, sa Johnnyem iz Podgorice, me kapiraš, sa Malim Ekserom, to su sve ljudi od kojih svašta možeš da naučiš. Naprimer, Pedi, šta Pedi radi sa Black and Grayom, onim njegovim sivim i kojom brzinom, koja je on mašina, koji je on profesionalac. Baba Roga. Slažem se. Pedi je prvi išao preko ovim ozbiljnim studijima, preko radio, on je u stvari prvi počeo da radi ta gostovanja preko, znaš, povuko nogu što se kaže, razumeš? Edi imao želju da bude najjači i njemu je to bilo ostvarenje sna, razumeš? Naravno, svaka čast. Onda recimo Mićić, koji je serijski talentom za kolo. Da. To vidi, to nisi vidio. On radi kolore, on se šali, on se igra. Znaš ti jedno mi u onom Nadelverku u Austriji, jedan od jačih studija u Evropi sigurno, bio ozbiljan studio i ja cijelo večer sedim i gledam Mićića kako radi. Neki veliki kolor. I on sve pripremi boje, sve. Ja sam bio tu od početka, gledao kako se priprema rad, stencil, sve pratim, sve skidam fore, razumeš? Mislim, gledam, razumeš? Naravno. I u jednom momentu on poređa 20 kolora, napuni čepiće i krene da radi. Ja posle 3 sata gledam i provalim da on od onih 20 boja koristi 4 samo. A znaš ko je 4? Znaš kako radi kolor štampač? Žuta, plava, crvena i crna. On radi kao štampač. Ali on ne kapira. Jer ti kapiraš ako njemu mozak radi. Da. On uopšte ne zna da to radi. On nije svestan. Ja kažem, Gorane, pogledaj od svih čepića, ti si samo 4 isprljao. On kaže, jebote, vidi stvarno. I tad su njega izvalili ovi Eternal i dali su mu, to je taj njegov set, samo su dodali još 2 boje da bi to delovalo, znaš. Znači, tako je to krenuo. Čovjek neverovatan talent za kolor. Opet Johnny, on ima svoj stil, on je lud čovjek, ono je onakvu predanost. Ono nikad nisam vidio u svom životu. Razumiješ? Kako se on fokusira na detalj. Nevjerovatno tip. Ekser mali isto, sjajan majstor, razumeš? Kako on pegla Black and Grey, lagano, to, ti njegove senke, ti ne znaš gde je senka počela, gde se završila. Razumeš? Sjajan majstor, isto mali četnik. Odličan majstor. Da. Ali slažem se sa tobom. I tako se napreduje, tako što gledaš i učiš od boljih od sebe. Da. Ako imaš pored sebe neko ko je lošiji, nikad nećeš napredovati. Razumeš? Jeste. A slažem se sa tom, brate, to sam primetio i sam, što kažeš ti, brate, kad neko izgradi sebe kao majstor i što je veće ime, brate, on je više otvoreniji, normalniji, brate, što kažeš ti, i da, znaš, da ti odgovori na pitanje i na sve. A nekako mišljenje sam imao uvek da su, brate, oni, znaš, kao, pošto su nešto poznati su da su obraženi, znaš, i te fore. A upravo suprotno, brate. Baš obrnuto. I Hernandeza si pomenuo malo pre, mislio si na Roberta Hernandeza, jel da? Upoznao sam njega, brate, pre 2 godine ovde u Štokholmu i sad prošle godine, krajem godine isto je bila konvencija i opet odmah sam direktno otišao na njegov štand, brate, on mi je do jaja. 2 coil mašine, brate, free hand, 2 čepiće boje, kako to normalno, to si provalio. Da si vidio recimo matori Bob Terrell, svi njega, on dođe, on nema reklamu, on nema ništa, on dođe, radi neke tetovane, znaš, ono, potpuno nikakve, a čovjek zvezda cijeloga svet zna. Mi u Berlinu i on drži neki seminar i ja ga pitam, stojimo mi sad časkamo na pauzi, ja kažem, kako ti gleda studio, znaš? On kaže, nemam ja studio. Da. On putuje non stop. Kaže, kako bi nemaš studio? Ja kaže, pa nemam ja studio. Čekaj, rekao, stani, Bob Terrell,
di Bob Tyrell, nema studio. Pa kaže, šta ti je? Pa znaš ti koliko sam ja dana od prošle godine bio u ovoj Detroitu kući? 2 dana. On je od 365 dana, 2 dana bio kući, kaže, šta ćemo imati studio? Znaš, nego on čovjek putuje, 3 dana je ovde na nekom sajmu, pa onda ostane 5 dana tu gostuje u nekom studiju. Znaš, eto, čovjek živi to pun gas. Da. Mislim, od tih 5 dana je 3 trezana. A dobar je matori, brate. Ja ga gotovim. Uvijek je gitarica, brate, ovo, ono... Da, uvijek zezanje neko dobro, uvijek tu drugari, znaš. Jedno mi došli na sajam, a oni u petak se potukli u kafani neko. I on dolazi sa gipsom na ruci. Ne mogu to. Nema sajam, nema sajam. Ja jevi dešava. Kao, shit happens. Da. Brate, ja sam imao priliku da radim sa tobom i znam da ti možeš da uradiš sve, brate. Ali reci mi, koji je lično možda tvoj omiljeni stil? Ja bi najsretniji bio kad bi mogo da radim recimo neotradicional, linijanje, blage senke. To mi je nešto što se ozarim kad mi dođe klijent s tim. Znaš, i voleo bi, kako ti kažem, kad bi mogao od 5 dana, par 3 dana da radim to. Ali ja sam davno izabrao da radim prosto, kako ti kažem, sve, da budem uslužna delatnost. Ja to tako gledam. Znaš, ja nikad nisam stremio da budem, ja se trudim da budem danas bolji nego juče, a me nikad nije ložilo da budem najbolji u gradu, najbolji na sve. Znaš, nikad me to nije ložilo. Ja sam izabrao da tetoviram. Mislim, gledaj, vidi, tetoviranje je najlepši posao na svetu, da se ne lažem. Slažem se. Možda bi se menjao sa Jeremy Clarksonom, da probam najbolja kola na svetu, jer me kapiraš? Ili sa Pierom Woodmanom. Ali ako ne računamo njih dvojicu, tetoviranje je najlepši posao, zato što nijedan dan ti nije isti, sam biraš radno vreme, sam biraš koliko ćeš da radiš, šta ćeš da radiš. I ako si šmekir, ako imaš muda, ti možeš da svakom trećem kažeš ne, to neću. Razumeš? I da radiš samo šta ti želiš. I na kraju meseca da podvučeš crtu, jeste malo manje para, ali radiš samo šta ti hoćeš, ne mora niko da te, znaš, niko me ne odgoni, niko ne mora te zove, gde si ti, što kasniš. Me razumeš? U tom smislu najlepši kreativan, sam sebi podižeš granice, razumeš? Ja sam recimo presretan, što se bavim tim poslom, gde sam proputovao Boga oca, radio sam na najlepšim destinacijama, mislim, ja ne idem iz Evrope, mene, znaš, ja Evropu volim, ja sam radio na najlepšim destinacijama u Evropi, znači, radio sam na Mikonosu leti, radio sam zimi u austrijskom skijalištu, mislim, jel me kapiraš? Sad kad vidi, znači, koju god vidi, ja sam i do tebe došao, tako što sam hteo da vidim Švedsku. Ja sam želeo da vidim Štokholm, da vidim kako žive ti Šveđani. Ja sam došao u Štokholm tako što sam našao studio Srđana, Johnny-a i tebe, i došao tu, bio s vama 7 dana, družili se, radili, putovali, zezali se ovo ono. Ja sam se vratio kući, došao još jednom, ja sam rekao, ja sam video Švedsku. Vidio sam taj mentalitet, vidio nešto što mi se dopada, što mi se ne dopada, otišao na koncert Leni Kravica, što nije lako dubosti Lenija negdje itd. Proveo se bio u Luna Parku, zezo se vamo namo. Hoću da ti kažem da mnogo sam svojih snova i želja ispunio tetoviranjem. Naputovo se, razumeš, Jeste, brate, to je isto, da kažem, neka lepa strana ovog posla, brate. Što imaš slobodu, brate, i dosta putuješ, vidiš razne stvari, brate, upoznaš neke nove ljude, neke isto dobre majstore, nove kolege, brate, razmeniš iskustva, to je isto. Gledaj, bravo, ti napraviš sebi, isplaniraš sebi da u martu 7 dana budeš u tom i tom studiju. Evo ti gledaj, ja kad sam se malo umorio od tog cimanja s tim gostovanjima, u smislu da ja generalno sve što sam ikada želeo, ja sam video, ako me razumeš. Bio sam i u tom Nadelverku koji je najjači studio sa najboljim majstorima, bio sam svugde i sad kad mi je više
sve što sam želeo, ja sam obišao i sve što vredi, ja sam, kako ti kažem, sve što vredi na tatu sceni, ja sam ili upoznao, ili sedeo s njima 7 dana, ili imao bar tu čast da porazgovaram s njima 2 sata, da vidim šta, kako i koliko. I sad kad mi je, ajde kažem, kad sam se umorio malo od tih više destinacija, mi smo otvorili studio u Španiji, u Barceloni, u gradu za koji mislim da je najlepši za biti. Znaš, mnogi gradovi su lepi za videti. I Štokholm i malo, ali za biti, pričamo znači o 100 dana godišnje, Barcelona je jedan od najlepših gradova, sigurno, i sa klimom i sve. I vidiš, na primjer, mi imamo studio u Španiji. Kogod mene zovne od kolega i kaže, Niđo, mogu, ja bih voleo, naravno, dođi, evo, ajde vidimo, otvorimo kalendar, ja ga pitam, ti odgovara druga polovina marta, on kaže, odgovara mi, hoćemo od 20. do 25. hoćemo, znači, izvoli, taj studio koji mi imamo je otvoren, svakog kolegu koji mi se ikada javio, Niđo, ja bih voleo, izvoli, nije problem. Da me kapiraš? Bravo. Ja mislim da za to služi, kako ti kažem, druženje, to je to, razumeš? Da. Meni kad nešto treba, ja zovnem, lupam, Mićića, nekoga, pa to, treba da radim nešto, ne znam kako ću, dođi. Ja odem i on kaže, šta je zapalo? Kažem, to, kako to da radim? S malim ekserom. Mi smo se vraćali iz Rumunije, s nekog tatu sajma, smo 5 sati samo žvalili o kako šta, jer me kapiraš? Ne pričamo ni o ribama, ni o ne znam čemu, nego pričamo o iglama i o senkama. Jer me kapiraš? To je to. Da. A recimo, brate, posle ovoliko godina rada, da li ti nešto predstavlja možda izazov u ovom poslu? Vidi, svaki dan može da se desi izazov. Dođe, zahtevan klijent i lako te izazove. Znaš, ima radova, na primjer, Goran Mićić ume da radi, vidi, ja nosim slušalice svaki dan, a Mićić tetovira, nosi slušalice i gleda YouTube. On je baš bezobrazan. Da, bezobrazan. Ja to ne mogu. Šali se, vidi. Imaš radova koji nisu dovoljno zahtevni, mislim, oni su dobri kao finalni proizvod, a nisu zahtevni, nisu izazov. A imaš ljudi koji dođu i pokaže ti, ja bih ovo želeo, ti kažeš, ujebote, on je izabancija. Tako da izazov može ti zadeti svaki dan. Daj Bože, imaš izazov svaki dan, jer time bi ti mnogo više napredovao nego da radiš svaki dan budalaštinu neke. Kako ti je, tako ti je. To ti najčešće zavisi od studija u kome radiš, od podneblja, od desi. Znaš, mnogo su zahtevniji klijenti po zapadu, po Nemačkoj, razumeš da je skup studio, nego da je, razumeš da je jeftino, da je, tako da to sve ide jedno drugo. Jeste. A reci mi, šta po tebi, brate, šta po tebi jednog tatu artista čini dobrim ili kompletnim, da kažem? Pa vidi, ja sam ti rekao, ja sam sve što vredi, ja sam gledao te ljude, šta to oni rade i zašto su bolji nego neki drugi, razumeš? Mene to interesuje. I definitivno jednog majstora čini posebnim posvećenost. Razumeš, predanost radu. Ako se on skoncentriše, ako on... Ja ne znam, jesi nekad gledao, na primjer, ajde sad da se dohvatimo Hurtada, na primjer, kako Hurtado sprema stencil. Jesu, pratim i njega. 2 sata sprema stencil. On 2 sata priprema stencil. A ti ja ga pripremimo za 2 minuta, tako? Da, jebi ga, znaš. Do 3. Onda, si vidio kako sprema stencil stav, kako sprema onu, ajde, kako se zove ono, što služi da se preslika stav, onaj... Da, on ima onaj njegov Enhor, kako se zvaše? Enhor, da, ali pre toga, samo godinu dana pre toga, znači pričam ti o periodu pre 3-4 godine, on uzme stik, otkine, kupi stik u radnji, pa i seče stik, pa ga kuva u ovoj mikrotalasnoj, pa ga meša, gledaj, pa ga meša s nekim drugim, kao onaj stencil stav, pa to meša, kuva, pa sačeka se oladi, pa kad to nalepi čoveku i kad mu uradi otisak,
Že to ne možeš skineš 3 sata. Čovek je ozbiljno predan, jer me razumeš. E sad, ok, on je malo ekstrem, debeli, ali hoću ti kažem, predanost majstora, što bi Johnny iz Podgorice rekao, moraš da budeš pošten. Niđo kaže, moraš da budeš pošten prema slici. Razumeš kako on nije znao da mi objasni da ti moraš sliku da poštuješ. Kad vidiš sliku, kažeš, znači da je priđeš onako iskreno, da porazgovaraš sa slikom šta tu sve treba da se napravi, da se ispoštuje i slika, i klijent i sve. Onda možeš da kažeš, ovdje sam se ja potrudio skroz i to je to. To je to što čini majstor. Imaš ti talentovane ljude, nije to sporno. Da. Ali taj talentovan ako se ne potrudi, ako mu zvoni telefon, ako on priča, ako se zajebava, ako omanuće. Jeste, slažem se sa tom potpunosti. Vrate, reci mi, malo pre smo pomenuli da su možda kao veći izazov klijenti, brate, u inostranstvu. Misliš li da se probudila, brate, svest kod klijenata da im je bitnija kvalitetna tetovaža ili još uvek većina da im je bitnije, brate, da bude što jeftinije? Vidi ovako, evo sad ću da ti kažem moje iskustvo koji sam radio i kući i preko, vidi. I kod tebe u Švedskoj ljudi gledaju koje su cene, koliko koji studiju naplaćuje. I veruj mi, isto to radi i u ovoj Barceloni. I tamo isto ljudi pitaju, oni se raspitaju koliko su cene u gradu, prosečne, razumeš? U Nemačkoj, veruj mi, u Nemačkoj isto klijenti tačno znaju koji studio koliko naplaćuje, onda vide koji studij u krugu, oni do 50-100 km hoće da se istimaju, nije problem. Znači, svugde ljudi gledaju lovu, samo što je to malo više para kod tebe i u Nemačkoj nego u Srbiji, ali jebi ga, sve ima svoje. Ali vidio, ipak su ljudi počeli da malo više poštuju i kvalitet i, mislim, vidi, svaki dan svako od nas, svaki dan dobije one tenderske mailove, čao druže, koliko bi bilo ovo. Da. I gledaj sad, znači, on je tu sliku poslao tebi, meni, Peri, Miki, Žiki. I on će uvek da zaglavi kod Žike, koji je počeo da tetovira pre 3 meseca, ma naravno niže cene nego ti i ja, i to je u redu, da me razumeš. Ili je Žika narkoman u krizi, pa mu je frka, pa će da radi i za 2 crvene, ili me razumeš? Tako da ja znam da, pa naravno, tako da ja znam da taj klijent nije moj klijent, taj klijent neće da završi kod mene, ni kod tebe, završi će kod Žike, razumeš, nekog tamo, ali to su ljudi koji gledaju, kojima je cena na prvom mestu, ali takvih je, hvala Bogu, manje nego ovi što će da pogleda tvoj profil, moj profil, onog Pere, Mike, Žike, pa moj savjet, ne samo da pogleda svaki profil, nego i da napravi uži izbor na lupam 3 majstora, a da porazgovara svakim od ta 3 majstora. Jer znaš šta isto, šta sam ja zaključio? Jako je bitna stvar. Svaki majstor zna da vuče linije, pravi senke, bla, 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 bolje ili loše. Pitanje da li to klijent vidi. Da. To možemo mi profesionalci da vidimo razliku da se neko potrudio, nije potrudio. Znaš, ja kad vidim tetovažu nekog artista, ja tačno vidim, kažem, malo se nije potrudio kod ovoga, znaš, da mu ovaj zakinu za lovu ili nije, razumeš? A šta hoće kaže? Mnogo je bitnije da klijenta, majstor, artista skapira i želi da radi to što dođe sa idejom, nego što je taj majstor dobar. Ti da dođeš kod mnogo boljeg majstora, a da te onako odradi s pola snage, jer nije mu atraktivan rad, ne radi mu se, nije mu dan, nebitno, nego da si došao kod duplo loših majstora koji se potrudio iz petnih žila. Znači sve moraš da poklopiš. Porazgovaraš sa majstorom, vidiš da ga ta priča loži. Meni se desi nekada, neko dođe sa nekom idejom koja se meni toliko dopadne. Ja kažem, ja ću to da radim u pola cene. Sad skoro mi bio čovjek, traži mi lik Glogovca. Ja se oduševio. Ne kapiraš? Aj, vamo, razumeš? Jer meni je Glogi top, razumeš? Neki dan sam imao čast
Slušaj, neki dan sam imao čast, radio sam neku scenu iz filma Posljednji krug u Monci, gde Urke i Peđa, Goran Sultanović i Dragan Nikolić zagrljeni stoje i mi iskopamo tu sliku na netu i dečko teo to da radi i mi mu napravimo to i onda nađemo kontakt sa Goranom Sultanovićem i odemo kod čovjeka kući. Slušaj ovo, sa tom tetovažom i pokažemo mu, čovjek samo što nije zaplakao. Znači koliko njemu to značilo, razumeš? A on nama pokaže, a vidi, a njemu iznad kreveta ta slika stoji na zidu. Ludilo. Da me kapiraš? Sad, to kaže, zato što meni je to bila čast da to radim. Zato sam se potrudio. Hteo sam da te pitam isto, brate, ali delimično si mi dao odgovor kroz ovo što smo pričali sad. Da li misliš da klijenti umeju, brate, da prepoznaju kvalitetnu tetovažu kada vide rad, znaš? A vidi, počeli su da gledaju i to. Ne gledaj, ranije si imao 3 čoveka koji tetoviraju i pitanje samo kod koga ćeš ti. A sad ljudi znaju da pogledaju ko što radi. Dobro, hvala Bogu, ovih, ako ne računamo ove manijake što filtriraju slike, razumeš? Sad ozbiljan majstor stavi svoje radove, mislim, ja vidim kad neko filtrira slike i kad neko photoshopuje i Dina drkava kontraste i ove halete, bože moj, ako on misli da tako treba, to je njegova stvar, razumeš, kao što neko peva na onaj kako zove onaj... Autotune, ili playback. Ja, on misli da tako treba se peva, to je njegova stvar. Ja ne mislim, ali onda klijenti izađu, ali ja i dalje tvrdim da u Srbiji najviše stvar radi preporuka. Jeste. Ne kapiraš? Znaš, znam ovoga, ili ako znam 2, 3, onda ću da vidim kod kog ću. Ali retko ko ako zna tebe će da ode kod Pere. Prvo će doći kod tebe. Znaš, to kod nas i dalje. Ali su počeli ljudi da gledaju stilove, ko šta radi. Evo su ovi klinci, ovaj mali Luka, što napravi onaj stranicu na Instagramu, gde je podelio majstore u lokacije, u gradove. Da, vidio sam to. Javili su mi se oni isto, brate, pitali me. Da, Just One More Tattoo, ja mislim. Jeste, to je mali Luka, to je Luka napravio, ne znam da li s nekim, ali znam da je on sjajna ideja. I onda ljudi prosto izađu, ok, ajmo Beograd, stil, black and grey, realizam, i onda već mu se suzi izbor na 9. Odlična stvar, brate, odlična stvar. Onda uporedi radove, svaki ima profil, sad opet sve zavisi ko je šta kačio, razumeš? Vidi radove i kaže, ja hoću kod ovoga. I onda lepo zovneš tog, pa porazgovaraš s njim, pa ti on kaže, mogu da te primim za 6 dana ili za 6 meseci i kod mene je termin 300 eura, 600 eura, 1000 eura, nebitno da ti kažeš, hoću, neću, mogu, ne mogu i kraj priče. Veoma prosto. Jeste. A šta misliš, brate, šta su po tebi, brate, najčešće greške klijenata pre tetoviranja, brate, i koje bi možda savete dao budućim klijentima? Vidi, ako bi bila neka greška, to bi bila greška da se ne pripreme ni psihički, ni fizički. Psihički da priđu tetoviranju ozbiljno, u smislu da se dobro raspitaju, da dobro smisle tetovažu. Znaš, jebeš ti tvoje tetoviranje, ako si ti došao s nekom idejom kod majstora, on kaže da može, evo sutra u 8 uveče radim nešto od 11 do 3, onda od 3 do 8 i ti uskačeš u 8 i mi ćemo to izbombesamo. Druže, jebeš tvoje tetoviranje. Taj majstor je umoran, od njega nema ništa, pogrešit će vratno nešto ili će da radi ono da te otalja, da ti uzme lovu. Znači, dobro smisliš tetovažu, dođeš sa sirovom idejom, pa majstor da neku svoju ideju, pa vi to doradite, pa napravite da to bude tvoja tetovaža, ne neka sa zida skinuta s interneta, s Pinteresta, nego ti dođeš s nekom sirovom idejom s Pinteresta, onda je vi na licu mesta doradite, promenite, popravite, daš mu autentičnost da bude tvoja.
iscimaš se, pa onda odneseš kući taj dizajn, pa razmisliš još par dana, da li je to, pa zamisliš to na sebi, pa se pripremiš, odmah se pripremiš psihički za to. Onda dolazi fizički deo, gde ti uzmeš 3 dana slobodno, da možeš da održavaš tetovažu. Jebeš, pola tetovaže će da otpadne ako ti iz status studija odeš na posao. Jeste. Sjebaće se pola, mislim, razumeš. Aj sad, hvala Bogu, ovih second skinova i sve to. A druže, ne tetoviraš se svaki dan, uzmi 2 dana slobodno, pa da treba da ideš da gledaš tekmu neku negde i uzmi 2 dana slobodno. A neću da uzmeš sebe. Mislim, ja sam pravio te greške. Ja odem na tetoviranje sa torbom za fudbal. Sakrijem torbu za fudbal i pa jebi ga. I sa termina ja rku, ono se inficiralo sutra, pa kao mi tu zmajevi izašli iz ruke. Jedno sam na bazen otišao 3. dan. Mislim, zakaže mi drugar, ja umeđu vremenu uplatimo skijanje u Francuskoj, ne razmišljajući da se ta 2 datuma poklapaju. Kad mi došao termin da se tetoviram, ja skapiram šta sam uradio, ništa ćuti ko kurva, idem da tetoviram se, second skin, 3. dan ja na skijanju, 5. dan bazen, vidi. Nema greške. Pola nogu po mini otpalo. Tako da, jebi ga. Kad uradiš te 2 stvari, pripremiš sebe i pripremiš majstora, onda je pogodak pun, razumiješ? Ne valja kad se brza, kad se žuri, kad se gleda po lovi samo, a ne po kvalitetu. To sam upravo teo da kažem, da. Tih 50-100 eura što si ti uštedeo danas, neće te spasiti, ti ćeš ih već sutra potrošiti. A do kraja života ćeš da nosiš neku grdobu na sebi. Vidi matematiku. Da dosta njih nema definisanu tačnu ideju šta bi želeli da tetoviraju i ne istraže dovoljno majstora da vide radove, znaš što. Nego sve nekako zbrzaju. Bravo. I onda su, dobro, takvi su i rezultati. Ali oni tako sve rade u životu, verovatno. Ne samo tetoviranje. Jeste. Slažem se. Reci mi, brate, šta lično ti ne voliš da klijenti rade u tvom studiju? Pa vidi, ja sam malo gazda u mom studiju. Ja ne dozvoljavam ništa da se u mom studiju radi što ja ne mislim da je okej. Da neko dođe, da ne ume da se ponaša, razumeš? Ja svakome kažem, vidimo se ujutru, doručku i, znaš, vidimo se, pijemo kafu, pripremamo rad. Ako i dođe neko s njim, vidi, jedan čovjek uvek može da dođe, troje gužva, razumeš? Ja ih primim tu, pojavim kafu, sve i kažem, drugari, vidi, mi bi sada počnemo da radimo, bi lagano, opalite razlaz, pa možemo da zovemo kad budemo pri kraju. Da. A jeste? Čovjek je okej. I ako je taj jedan došao da mu pravi društvo, ja ih samo zamolim da svanje priču, jer prvo vidi, čovjek koji se tetovira ne sme da se cima. Onako priča s nekim, i ako žustro priča, on svako malo se cimne, znaš. Malo ljudi može da priča bez da se cima, znaš, nešto se cimaju rukom, ti radiš, kažeš, druže, molim te, znaš, mnogo si žustro pričaš, iskulira on. I zato ja svima kažem, najbolje vam dođi, doručkovo si, dođi, popijemo kafu, ja ti pustim film, uživaš, ja stavim slušalice, gledam svoja posla, slušam muziku ili šta već, ti gledaš film, uživaš, imam 3 terabajta filmova ozbiljnih na 3 hard diska. Druže, znači nema filma koji ja nemam negde, razumeš? Ti film, ti uživaš, prođe ti vreme mnogo bolje nego da si došao s nekim drugarom i da vi raspravljate neku temu koju ste mogli juče u kafiću. Druže, došli se, sedi s mirom, znaš, kad si gladan, ja ti zovem klopu, kad si žedan, ja ti zovem, imam frižider, ti me kapiraš? I onda ja ne dam da ljudi prave te greške, da dolaze gužvi, da ovo, da ono, da, znaš. Bravo, da. Ti moraš da si gazda u svom studiju, ti postavljaš uslove. Kako se ponaša, pa bravo. Da. A reci mi, brate, slažeš li se sa izjavom da je u našem poslu klijent uvek u pravu? Nikad klijent nije u pravu. I ja se slažem, brate, u našem poslu klijent nije u pravu, brate.
Možda delimično jeste za neke stvari, ali generalno nikad nije u pravu, brate, što se tiče... Evo, kada je u pravu? Ajde, daj mi jedan... Pa nemam pojma, brate, možda u nekim evo situacijama, brate... Pitanje. Preformuliši pitanje. Kada je klijent u pravu, a da ti nisi? A, brate, možda je u pravu, bar neko moje mišljenje, znaš, brate, za ove sve godine imao si sigurno one klijente koje, znaš, koji zapne, brate, i želi nešto, brate, on je na kraju možda i u pravu, brate, on želi na svom telu to i... Ne. Tek onda, kada se ti složiš da njegova želja može da bude dovoljno bitna da, na primjer, evo ti kada, na primjer, dođe ti mlad dečko i hoće da istotovira šake. Ajde sad, ne mogu da pričam, u Švedskoj malo je drugačije, ali u Srbiji ja sam dužan kao stariji i kao majstor da nekom ko je mlad i dođe da istotovira šake, da mu skrenem pažnju, da ako imaš 19 godina, čekaj druže, znaš ono, ali ipak ti živiš u malo sredini koja na to ume malo da gleda kako ne treba, znači želećeš sutra da se zaposliš, uradi tetovažu tamo gde ti nju možeš da sakriješ. Čak i da hoće da radi podlakticu, čak i to može da sakrije, a si ti dužan da mu napomeneš da postoji mogućnost da će mu to jednog dana smetati zbog posla, zbog ovoga, zbog onoga. On kaže, dobro, hvala ti što si mi rekao, ok, razmislio sam, ali ja ipak to želim, po cenu da ako treba da nosim košulju svaki dan na poslu, ja ću da nosim. Tada ćeš ti klijentu da, kako ti kažem, ajde da bude on u pravu, ali ti si mu opet rekao. Da, pa na to sam upravo i mislio, znaš, kad sam, da. Naravno, ali evo, meni je juče bila devojka koja se tetovira kod mene i na još par mesta. Nebitno, nekad ja nemam vremena, nekad nebitno. I ona je od mene tražila da ja istetoviram na faci neki natpis. Ja sam otkačio, kamera, dolaziš u obzir. Prvo, glupo si to smisli, ne treba ti taj natpis. Šta će tebi tetovaža na faci, znaš. I ona kaže, dobro, i ode, istetovira. Posle 6 meseci, operacije, skidanje, guli, ožiljak, ni na što liči. Ja kažem, mi šta je rekao Džonka, ona kaže, bio su pravo. Me kapiraš? Jeste, te stvari su malo osetljive. To su te bitne stvari gde ti njima ne smeš da im dopustiš da oni budu na kraju u pravu. Mislim, me kapiraš? Ne smeš tog nekog moralnog smisla, ali ako je to nešto što, vidi, primjer, ona ne može facu da sakriva. Ovaj mali što je teo podlaktice, on može da sakriva. Ti si dužan da mu skreneš pažnju, i ako on kaže, ok, saslušao sam te, ali ja ipak želim to, zbog toga, po cenu da do kraja života nosim rukave, ok. Me kapiraš? Ja imam klijenta koji je steward u Emiratima, u nekoj aviokompaniji, steward, znači neko visoko, mislim, leti, ali je šef te, ajde kažem, posade. Posade, da. Njima ne sme se vidi ništa, a oni se tovirano od glave do peta. Znači, pod košuljom, da me razumeš, znači, koliko mu košulja vata, rukavi, tak, znači, kad se skine u šorci gaće, ceo, ali on kad se obuče košulja, kravata, ništa. Da. Razumeš? Da. On tako zna koja je cena toga i pazi. U tom smislu, mi ne smemo da dozvolimo da klijent bude u pravu. Moramo mi da budemo ti koji ćemo da mu skrenemo pažnju, da ako mi omanemo, kako ti kažem, onda mi ili smo gledali samo lovu, ili nas baš briga za klijent, evo primjer, kao ta mala s tim natpisom na licu. Da. Ti si nju svesno poslao kod plastičara. Pa jest. Je li tako? Jest. Mislim, moje iskustvo bi to tako reagovalo. Da. A reci mi, brate, šta misliš o tatu konvencijama i seminarima? Pomenuli smo malo pre konvencije. To je sjajna stvar iz više razloga. Mislim, vidi, konvencije u Srbiji 0 bodova. Mislim, toga više i nema, ja mislim, a? To i ne. Pa ne treba, zato se to se umeša neko ko nije treba se meša se iz interesa samo i upropasti on, naravno. Ali
preko, mislim, to su ti sajmovi, to bomba. Yes. Znaš, mi smo bili smo u Frankfurtu, Mičić, Pedi, ja, bilo je, pa je sad ovo, 600 štandova. 600 štandova sa ajde minimum 2 majstora. Druže, kakva je to manifestacija? A da ne pričam Berlin, Milano, u Milano ne možda prođeš, u Milano tuča, mislim, razumeš? Tako da, to vredi svaki, ja ne znam na koliko sam konvencija bio, platio štand, sve i uopšte nisam otvorio opremu. Uopšte me ne zanima da tetoviram. Razumeš? Ja mislim mogu da tetoviram i kući. Možda je bolja stvar, brate. Da, upravo to što sam rekao sad. Zato što gledaj, meni je dosta tetoviranja kući. Dovoljno tetoviram u svom studiju. Radije ću da potrošim vreme na tom, evo, sad smo bili u Bukureštu, Goran i Adam su imali dogovoreno da tetoviraju neku kolegu, nešto cijela butina za neko takmičenje, su nešto pravili neku kolaboraciju, pa je Goran radio, momak ima jednu tetovažu, ali iz 4 dela color, black and grey, color, black and grey, kao fotografija, pa je čas u boji, čas je taj fazon. Onda su oni smislili kolaboraciju i onda je jedan deo, pa drugi, pa razumeš, naš, mešali se jedan preko druga, super je bila fora. Ja sam okačio Johnny koji tetovira, mašinice nisam izvadio nikada, ja sam ceo dan bio po sajmu, gledao ko šta radi, razumeš, pričao sa kolegama, koga boli dupe za tetoviranje. A seminari, to je posebna priča. Znaš, kad ozbiljan majstor napravi ozbiljan seminar, on ima šta da kaže, druže, razumeš? Vredi svaki dinar to da ideš da učiš da... Ja znam ljude koji ceo život tetoviraju, nikad nisu otišli na sajam, nikad nisu otišli ni na jedan... Vidi, ja sam minimum na 2-3 seminara godišnje, ja koji tetoviram 30 godina. Nemam problem da sednem u klupu, s nekim koji je počeo da radi pre 6 meseci, zato što seminar drži lupam. Mičić, Ekser, neko, razumeš? Svi oni imaju šta da te nauče. Da, brate. Ne sve, naravno, da lupam, seminar je baziran nekada i za početnike i sve, ali uvek imaš nešto da nauče. Gotovo ako neko radi nešto specializovano, na primjer, popravite svoju tehniku senčanja, popravite svoj kolor, ljudi rade konkretno to. Razumeš? To vredi svaki dinar. Jeste, slažem. A ja kažem, ja znam ljude koji nisu otišli na jedan seminar, njemu je onda da to 700.000 € za seminar 2 dana, to je njemu idiotizam. Ti znaš da on isto tetovira kako je tetovirao pre 10 godina. To su hrđave linije, to senke, to radi senke kao da, gledam čoveka, radi senke kao da radi senčenje ne sa nekim gray washom, nego kao da radi sa bojom za konture senči, onako sve tragovi. Na grubo. Koga bre nije sramota. Jebi ga, ode tamo u Beč, radi ove tamo Bečlije, razumeš, kod njih sve prolazi samo da je jeftino, i to je, znaš, njima bitno samo da je tu velike dolazi puno. Jebi ga. Pakao. Jeste, brate, slažem se. Brate, reci mi za kraj, šta za tebe predstavlja uspeh u ovom poslu? Vidio? Svako ima svoju viziju uspeha. Me kapiraš? Da. Vidi, ja znam ljude koji hoće da budu najbolji i to im je, razumeš, da li je on nikad uspeo? Ja ne znam, da me kapiraš? Da. Hoću da budem najbolji na Balkanu. Pa ja ne znam, ajde sad, je li uspeo? Da me kapiraš? Gde se dobija nagrada za najbolji na Balkanu? Da me kapiraš? Ili, na primjer, osvojiš, lupam, 2 neka prva mesta i odeš tamo gde misliš da i dođe neko i popišate i ti dođeš kući sjeba. Mislim, ne razumem. Znaš ono? Da. Meni
ja se samo trudim da danas budem bolji nego juče. I potrudit ću se da sutra budem bolji nego danas. Bravo. U čemu god mogu. U tehnici, upisat ću još jedan kurs lupam Photoshopa da bolje pripremam sliku za rad. Sedeću, gledat ću danas 2 sata tutorial kako se na iPadu radi u Procreate-u, kako se radi stencil. Gledat ću kako da uradim bolji stencil, kako ko radi, koji majstori kako rade stencile. Platit ću, evo neki dan sam skinuo neki seminar online, bio je na popustu, na primjer, sa $400 na 150. Ja vidim dobar seminar, onako ima color, black and gray, vamo namo, ja kartica, downloadujem seminar, pa ću gledam taj seminar malo, Bravo. Razumeš? Ja sam izabrao da budem uslužna delatnost, imam taj studio u centru grada, imam trenutno 2 radna mesta, cilj mi je da stavim još jedno radno mesto, da imamo nas 3 majstora, da imam 2 stolice, ajde da kažem, izrentane, da imam ove guest artiste, da studio bude uvek zakazan, da ima posla lepo, da možemo lepo da živimo, da imamo što više slobodnog vremena, znači da, znaš, faktički da se malo manje radi, u smislu da se ne radi po svaki dan i po ceo dan, nego da se radi lupam bar svaki drugi dan, da imaš malo više vremena, da bi to vreme mogo da koristiš za neke svoje, da voliš da treniraš, pa imaš vremena da odeš. Ja već 3 godine jurim priliku, hoću da odem, na primjer, biciklom za Crnu Goru. To traje duže, to je u jednom pravcu 4 dana. Ja to hoću da štikliram u mom životu. Biciklom u Crnu Goru, razumeš? Ili za to mi treba 10 dana. 4 dana do tamo, 4 dana nazad, moraš da izdvojiš dan, 2, ako je loše vreme, jer me kapiraš? Jeste. To da bi mogo da priuštiš ti, moraš da sebi, možeš to da platiš prvo, drugo, da imaš 10 dana, jer me kapiraš? Da kartica neka nešto, onda, volim te motore da putujem, mi već pravimo sad ture, gde ćemo motorima na leto, gde ćemo Italiju, ćemo Korziku, ćemo šta ćemo, gde ćemo Toskanu, razumeš? Znači da malo manje radim, da ima malo više, razumeš, vremena, za neke druge stvari. Dacu za ruku, odemo negde na 15 dana, razumeš? Ti znaš smo, Daca i ja, prvi put, dobro, aj sad ne računamo ovo sa koronom, ali za 16 godina koliko smo zajedno, prvi put smo pre 2 godine, odnosno to je bila 19. Sad će 3, otišli na more nas 2 sami. Pazi ti ovo, ja sam svaki put, ili smo išli sa decom, ili smo išli negde gde sam ja radio. Me kapiraš? Mi odemo, na primjer, za Hrvatsku na avgust, ceo na mesec dana, meni ovi ljudi tamo, drugari čekaju me, izneme mi gajbu samo za tetoviranje. Svaki 3. dan tamo tetoviram. Mi u stvari nikad nismo sami bili. Da. Smo prvi put u životu ajde sad, ne računam 20. i 21. 19. smo prvi put bili na moru, nas 2 sami. Seli u auto i išli. Znaš, opalili Split Ancona, pa preko Toskane, pa trajekt na Korziku i obišli Korziku celu. 2 dana u ovom mestu, ajmo sad dalje, 3 dana u onom mestu, prvi put u životu. I to je to. Zato što nemamo vremena. Svi mnogo radimo, po čitav dan robujemo studiju, da bi ne znam šta kupili skuplje patike, da bi kupili novi automobil, radimo, plaćamo rate, leasinge, banci. Ti na kraju kad podvučeš crtu, ti i ja smo od ujutru do uveče u studiju jebenom za čije babe zdravlje. Treba naći malo bolji kompromis, razumeš, malo više minimalizma, da ti manje stvari treba u životu, razumeš, što sad ti ja moramo da imamo 100 pari patika? Da. Pa me razumeš, a svi nešto hoćemo ovo, hoćemo marke, hoćemo, znaš, malo smo se zaljuljali, mnogo smo se zabodali, znaš, jebeš auto koji ne košta 40.000 €, makevet, a razumeš, pa to je to.
Da, brate. Tako da meni je cilj da radim, da mi je studio zakazan, ali da što više imam tog slobodnog vremena, da malo uživamo u životu, to je to. Slažem U tim se. nekim laganim putovanjima, ti možeš si da se naputuješ za male pare, ne mora putovanje bude skupo. Da. Ali slažem se što kažeš ti jebeš, brate, taj život koji prođe samo u poslu, jebeš i te pare. Ne, brate, veruj mi. sve. Pa evo, kažem ti, podvuci crtu, mi smo ti koludaci po čitav dan u studiju. Jeste. Ja vidim po sebe, brate, isto. To je to. Ajde vidi, najđe period kad moraš, to je okej. Moraš, zato što frka neka, mora nešto da se plati, mora nešto, ali generalno, mi kad vidi, evo ti, banalna stvar, na primjer, mene studio košta soma, znači, mesečno me košta soma da radi, znači, zakup, firmarina, pazari, soma, Znači, kad napraviš soma, ti si na nuli. Da. Napraviš još soma, da može se živi lepo, ali ne, mi ne stavamo ni na 3. Razumeš? To je to. Nemamo ručnu, razumeš? Oči smo. Slažem se, kontam. Tako da ja bi malo to da... Da se nađe neki balans. Bravo. Johnny, brate? A dobro, da smo živi zdravi. Naravno, brate. Biće sve. Hvala ti na razgovoru, brate. Bilo mi je izuzetno drago da te čujem opet. Kažem, dugo se nismo videli. Izuzetno mi je drago da smo razgovarali, brate. Uživao sam u razgovoru. Hvala ti još jednom i nadam se da će ljudi uživati. Dođi da. Dani, dođi sekund samo. Dani, dođi sekund. Makni peti. Ćao. Ćao. Ništa, Peki, pozdrav ekipu, ljubi ženče. Hoću, brate. I gledamo se. Veliki pozdrav za tebe, pa se čujemo, brate, možda i vidimo uskoro. Ljubim te. Pozdrav.